Marko, pre neki dan smo sve rekli, rekao bih, napravili jednu analizu svega ovoga što je bilo od novembra meseca do danas i sad nekako ćemo korak po korak, deonicu po deonicu, utakmicu po utakmicu pokušati da tamo do kraja privedemo na najbolji način, ali će svaka utakmica imati svoju boju, svoj miris, svoju težinu i svoje pozitivne strane. Evo ga, sledeći meč dolazi Jedinstvo iz Paraćina. Kad se pogleda tabela, trebalo bi da to izgleda lako. Međutim, nema lakih rivala i unapred dobijenih mečeva. Da, to znamo. Tačno tako, ekipa koja je pretposlednja na tabeli, ogromna vodovna razlika i tabela uvek govori dovoljno. Znači, sigurno da posle, koliko je prošlo 20 i nešto kola, ta ekipa nije slučajna na tom mestu. Ja moram konstatujem da mi je zbog samih nekih uslova igranja tamo i ambijenta koji je dobar, žao što je ta ekipa u takvoj situaciji, ali to su neki njihovi problemi. Mi imamo baš tako neku utakmicu, a znamo da je utakmica koja je unapred dobijena možda negdje najteža, ali spremamo se pre svega na mentalnom nekom planu da posle ova dva teška gostovanja i tu potvrdimo te dve pobede i tu poziciju na kojoj smo trenutno i ono što smo rekli pre neki dan da je dobra situacija, da sad sami odlučujemo svoj sudbini i kad je tako, onda je to najlepše i najbolje u životu i u sportu. Upravo to, teniseri kažu treba overiti break. Vi imate sad zadatak da overite to protiv Jedinstva iz Paraćina i da se pripremite za sve ono što je ostalo do kraja. A bit će različitih mečeva i po kvalitetu timova i po mestima gde će se igrati, tako da treba se spremiti za sve. Pa svakako, ali negde smo već konstatovali da smo puno puta prošli to nešto i da smo pokazali da smo spremni za to i zato, mada da ne idemo predaleko, kažem, mislim da trebamo se spremimo za ovu utakmicu u subotu. Sigur. Da imamo protivnika od kog smo evidentno kvalitetni, to moramo da kažemo naglas, i da uz pravi pristup, uz ono što radimo već u nekom dužem periodu, uz maksimalno angažovanje koje mora biti prisutno, sprovedemo to u delo, odnosno da osvojimo nova tri boda. Enrik, moci rade tamo, pripremaju se polako za ono što ih ti čakaš ovde. Jesu svi tu, jel neko nedostaje, imali neki problema, imali kartona? Ja ne kartona, posle duže vremena nemamo kartona, što je dobro. Lajković ima jednu povredu, evo danas, juče nije radio, danas će raditi, da vidimo da li će biti u stanju radi uopšte s ekipom, ali mislim da bi on do subote trebao da bude spreman, baš par je tako neki nagoveštaj, ali on je jedini igrač koji juče preskočio, danas radi, tako da sve ostalo je posle dugo vremena, isto se povrede i kartona tiče, onako kako volimo da budemo kompletni. Obično za ovakve praznike dođu Piroćanci sa strane, tako da biće to prilika za one koji čitaju, prate Radnički, a ne žive u Pirotu, da u subotu dođu, tako da nadam se da će ova preduskršnja utakmica na Veliku subotu biti u znaku još jedne pobede. Ajde, ja ću dodam svoje velike pobede. Nadamo se da će biti tako i eto, i ovim putem poziv da dođu i da i oni, i ti koji dođu sa strane, što većem broju, i da se radujemo novi pobedi.